Stanno a narrati. Sminca se non. Hai mamma. Doc. Dobro jutro svima. Spremamo se u bingo. Čestan. Uzmimo podmjeri. Ako bude radilo danas. Pa piše da radi na Google. Ako se radi. Tete. Ja. Pa ćemo kasnije mami dole. Ali prelijepo vrijeme danas. Mislim... Mogla sam ja i sa nanom malo... Aj na šeta, malo s djetom. Zavidio se. Hodi mami. Skidam kapu. Uzeti imam čarapice neke tamo, sigurno imaju. Aj mami, aj mami. Aj mami, uzmi. Odi. Opa! Kako sam se ja sredila, jeste vi vidjeli? Sve nam spavala. Jes. Ja jedne. Kim Imran spavao? Ona zapisa šampun. Imran je spavao ovdje, vjeruj mi, jutro spil kafu da on ne miče se. Tako je čvrsto spavao. Šampun. A i put su prespavao, čita. Ja. Tete, ta mama ima. Uvijek oni tako. I ja. Bolje. O bolje, zača stignu. Imran, ja, prespavaj put. Njima je put. Ništa, kudi bingo radio, idemo... Svašta nešto. Pa ćemo svi kad dođemo kući. Ako ne bude radio, idemo dole. Mamu vratimo, a idemo mi u Ciljiga na kafu. Ja. Kod Dijane i mami. Nadam se da će rad, pa ćemo možda prvu kafu popiti tamo i... Ja. Sinoć ništa posebno. Ja legla sam vrijeme, zaspala. Sreća imam je spavala dobro da se odmorim. I probudila sam se sa glavoboljom. Boli ti glava? Nemoj mamu! Boli me glava, haos. Šta ste svrcali do trener? Pa ne može da se opere, ne znam šta je. Isto ljepilo, isto nešto. Ne znam. Nikad ne mogu da odgonit, nema očak sam je. Ljubi baba, ene i normalno da nas hoda. Još ja imam samo ovu tanku dug srca. Nije smjela se opustiti, ene i normalno. Bravo! Haha, smije se. Hoćeš s nama u bingo? Hoćeš u bingo? Neće, rekla. Biće još napolj, kažu. Dobro. Ajme, nemo šta čekaj. Ti ne spavu, ja sam tebe pustila, ono maks. Nisam htjela trenirat. Sam ja jutro na Sava, jem da opet lego. Ja. Na maks, hehe, kakaj je to riječ. Pustila sam te baš da spavaš, nisam htjela. Jo, Iman, nisam znala da je onako uzo stepence kumetak ode. Ja, jest. Samo i za nje moraš biti, ode sekunda. Još nije se nikad penjala uza stepence. Prvi put joj je. Ali da vidiš kako ide. Hajmo. Danas će ja brzinski auto pred ovaj grad. Na. Obavezno. Ono utrane ga usisaju nam lijepo. Na onoj ploče ovako prašne nam ima. Gdje radio je to? Nije ja, nema danas, ne vjerujem ništa. Dana! Jesi spremna? Da. Dobro. Ura, moj kolica u tovert. Hajde, trebam ja i gajp u tovert. Soka da vratim i dozmim. Za sok kiselu. Sok kiselu i paket skaj kulu. Ostalo ćemo da. Hajde.
ja sam još pomogla pozadi, ja na, evo tvor. Ja reći ima sad. Ćao si. Ćao. Ćao. Evo vidiš, ja mislim da mi je, evo, nije ne kapi. Otvori najbolje neke da ovdje. Jer ovo će nama smijetat, jer bit će puno... Pa daj, sad tu možeš. Mlijeko nije joj ponio. Da, odsa ljudi. Da. Ja ne gledam, pošto je nisam svezana. Imam ja spremnu vodu. Bile. Čine. Evo babi. Šat kapje da gledam. Kaki ću to oprati? Hoćemo ostati, mam? Eto, ne, eto. Ne, će nema plakat. Jesi nas spavala? A ti si odmah zaspala, čim si sjela. Čim si popla flašicu. Ja čak bi se spremala. Išla malo da se provoza. Ma i mi smo samo provozali, ništa ne radi grada. Jesi ti odvojio? Mislili smo neke stvari u Bing uzeti, a neke ovdje kod nas, tako da smo sve kod nas uzeli. Tu im je Edin dao po paketići. Znaš što ti Edin dao paketić? Ja znam. E rekao da će ti čovječe na ljuce kad uđeš. Svaki put dobije čovječe na ljuce i ponese u Njemačku. Pa kad ulazim, prodavnicu. Ja. Da. Smijem. Pa kad budeš išu u prodavnicu. Dijana. Šta? Vidite što smo gavili. Paketić? Mhm. Ljubi. Maš kod daj Jesam ti rekao odvaju onaj... Mamino je u gepeku već. Ima ovdje još nešto gricka. Sve sa spiska, trebaš pola livadenog sira osjeći. Sve sa spiska, plus krompir i voda. Voda, kisela, tu smo, sokoj. Sve je ono. Ti otvorena vrata u kola, tata dobro. Tata nešto briše, on dok je sjedio u kolima čeku, nas on je brisao ovdje. Evo Dorita sajna. Dva sam uzela ova, sa sirom i ovo sam u sebi gdjeru. Tuč dole. Ovo. Sučuka. Jesmo to, jesi to uzimo za dole? Ovdje u kuću. A jesi uzela za dole isto? Ne, ne, nisam ovdje u kuću, sve njoj. Mi smo sebi uzeli suho mesa jedno, jesi ti dva uzeo mesa? Ajde, ja. Ti samo dva pokazivo. Vlažne maravice. Uzeo ću ja kod makija to suho meso, ne radim. Moram pitat Adelo, će li da ju ponesem ovi? I šampon ili rekutan o kremu ako hoće. Uzela sam sebi ovaj šampun, kaže Nana da ona njega koristi godinama da bude onaj mehka kosa od njega. Pošto ne ima onog mug. Uzela ovako tri čepkice za zube da imam ako se potroši, pošto sam zaboravila punjač za naše. Jedno labelo. Sebi uzela i ovo uzela. Imam ovdje griskalce. Ajde, ti njoj daješ to da ne načinjem onda, ima dobro zda, neću dobro. Ovako, grickate neke, ova nismo do sad probali. A jesi lastinu uzela? Jesi. Odmah nam nastupno dvoje. Uzela sam dvoje. Karmelu, onaj moja omiljena švabe. E, ove ovako ću pomijet dole i ovo. Neke noblice.
su... Ovo baš sve bez smiju. Ovo su onaj vanilice. Treba vanilice. Čips. Evo lasti, čokoladne neke. A ono? Šta su nema ja? Šta piće? A nisam. Nisam nešto vidjela. Ja ima svega. Sada vidite ovako. Imamo na zove Han koji se zvala. Luči nam kajma. Ja sam ovu malu da mogu staviti u torbu. Za imam. Ove kokice slane sam uzela da nam prese. Za mikrovalnu. Što obuše na kres. Ovako ćete reći. Savi, savi novci, stoga, tako. Slon se na njoj, nemoj što je... Slon se... Kući će se noga boći. Sad sam naprobala, dobra je. Sokom je ovako, ajde mu za neke od jagode. Šta je, zatežete rana, ja? Ja. Aj, polavno. Malo što je batuno, kore naš cukur. Jeno ima. Ovako zaimam sa fruteke podvije dva. Ova dva od banane. A samo jedna ova kesa, dobro, je sve stakljeno unutra. Uzela sam ovu, neku bademovu joj krem. Pošto nemam ni jedne, ovom sve mažem i kad je okupan. Znaš koliko dugo može biti? Bekutan. Najbolje mirše. 6, vidiš maraka, ova bekutan. 3,5. A znaš da smo bademovo sve mazali? I imrana jajna. Čitav namažimo i tijelo bademovo. Ja. Evo ova energy. Jedan. Ovako šljiva i jabukova. Bresko. Malo je svidla tamo, ona, nije bilo prošli put, one rafe tamo i odvojeno lijepo. Ovo je tako lijepo prošli put od jabuke ja kupovala, znaš kako je ukus? Ja napravim malo ljubim. Stiska, da te ljubim. Ja ne skakli. Za 5 sekund. Ja ljubim, ja ne skakli, ja ljubim. Čokoladice male. Evo tjajna huba buba. Šta si uzela si onu vrećicu krompira, jel da, ide ne zanao se ljudje? Ja, dvije. Smjesto je tata dol negdje tu imamo u podrom. Papa, papa govori. Sok je ovdje u kući. Ajde, papa, papa. Ima još neke ruke sama. Ima tamo, ja sam ostala po stepenice. Ja. Govori ba. Šta je bo, paket šedin im dao, ja? Ja. Još jedan. Evo ovdje ima, koliko ovdje ima? Ima kila. Kila i 400. Po polovića. Livada sir. Taj sir dobro. To ćemo naravno. Riblje šta piće. Kaže, moja komšinica, ona, ja volim ribu, znaš, jes. Rekao, onaj, meso nekad samo jedimo. Rekao, mi jedi, ja meso kuham svaki dan. Ili piletnu govedinu, svaki dan. Oj, kaže ona, znaš, ja volim ribu, a kaže, drugarca joj ne voli. Ona samo jede fiš tepšer. Rekao je mene Imran, ja samo jede fiš tepšer. Imran, konana. Voli ribu. Bosanski lonac. U što ovu baciš? Nakončan. Lonac. Bosanski lonac. To nije za njema. Šta ide? Je li bosanski lonac? Joj, tačno sam mogla ovog se poni. Mogu ti reći, ja ne mogu da nađem smrznuto tako povrće fino. Možeš. Jedno keso. To je čorbu kad praviš u jatak. Pa joj to slana tako. E, ove sam ja nosila sebi, ove za punjenu papriku i sarmu, ali nije, nema ukusa nikako. To ćemo praviti sarmu. Ima dok na neki ukus. Dino kafa. Kako bi imao Dino kafe? E, sad ide real food. Što ne bi imao? Ovako paštete. To kasnije. Griz. Prvo pojed. Vidiš, griz mogu njoj napraviti.
vodom da niće prokjera. Ali trebalo smo malo na najem se grijući. Ovo, imam ovu beba na jemu. A može i to. Dobre, ostavi tu kasnije. Pa podnijek se isto. Ne možeš sad. Riža, kakaj lijepa ova osipna. Ona se baš ono raskuhala. Jes riža, dobra sa onim povrćem smrzljatom. Majoneza je jedna najbolja, polimark. Ja tako, baba. Ulje. Pa hladno je, ponesi nam. A ne smije se to svašta. Šta se prenijet. Ne smije? Ma ne tu, pogotovo tu ima jaja u se. Što? To bi te klepili po ušima, ja. Što? Na granicu misliš? Ja. A što? Ne već. Samo ne, što ima sješ. Jaja, ne smije. I štenut isto, ja bi ponijela ovo. Ja bi sve ponijela ovo, rižu ovo. Već ne imam ja prošli put ove riže. Al onaj... Ovo je svidla ljudi, hoće pravi zgradu i otkriju u zemlji štetna zemlja, zagađa nešto. Ja! I sad ne znam, obustavili radove toj zgradi, gradnju, i dok se zemlja to ne ozdravi, ne iščisti tu. Koliko će to trajati sad? Ja. A znam si koliko su strogi prema hrani da im unosiš neke bakterije, nešto slučajno. Samo jedna puna, onda drugu. Sada vidim. Još jedna kakva. Uf, jas, još jedna karona. Ovo je sada. Kečap. Ja sam nekad ono znala ponijeti onaj od pizza. Imran volio. Što više na pizza. Ovaj smo gel uzeli, nema veliku papu, samo ovako malu. Znaš što, znaju bi skupiti artikli, pa narada, sve što slabo uzima, on slabo navodi. Trolex, ne. Folija, nema malo, ovako super. Kako je s ovim dobro? Ma ne! Da njoj skuhamo, malo je. Jesu druga, jesu sedno smeće. Šta se radi, čisti unutra auto, šta? Malo čisti, to što je bio franc, nešto ide. Kaše. I šta će, napraviš makarone i ovo unutra. Jel mu smjer ušao, izašao iz trgovine ili je ostao u trgovini? Nisam dobro. Usmijer. Dakle da ne sjedi tamo iza u trgovini. No, ne ima toga. Nema toga. Prašak za pecivo i vanilje. Ili smo se prvo svi okutali. Nema toga. Viš i ovo se trebam ponijeti. Hoćeš ovo? Kad budemo mi kupovali za... Trebaš im uspjeti ponijeti. Kad dođem ja da možem sve kolati. I treba, ne znam, ali i sad ni vinobrana i onog, pa ostati negdje stoni i stoji u kući. Pokupit sve. Oca. Sljedeće godine ćemo pametnije zakupiti, od naših ljudi poručiti negdje. Mogu i ja ponijeti kad pođe. Da mi je sjemena kupiti, ali nešto on sporo raste. I šta, jel za pohovanje ima veliko kako pakovanje? Ima, to je samo kod njega bilo. A inače ima, gdje drugo? Pa imaš. Ja tamo kupim skroz jeftina kutija, ona trebaš sve ponijeti kad budeš kod mene tamo. Vjeverica mi u bašti sve pojedi. Doći tata u pravi. Evo ti žena s tobom posjeti. Kupusa treba ponijeti onda da provamo. Jako kupiš to sa stola da mogu. Sjema. A sve si pogazila po przima, gledaj što si radila. A, ti ne valjas ništa. Ja sam gotovo završila. A, ti, ja sušaš. Ti kad završiš da kafu pijemo. A. Uzeli smo ovaj duel i Lenovo. Vidiš. Baba. Što je lijeko? Dovoljan ti je bio sam duel, žena. A? Dovoljan ti je duel bio sam. Ovo je curi. Ovo je curi. Tamo još čini. Nekaj, stoji tu. Dobro, imamo jedno 4 litra mlijeka, peljko, jogurt, ćevapčići. Ovo su neke salame pileće, džigarca. Ina dedo te zove. Dedo je čuvao u kolima.
zaspala bila i sve smije sedim. Ali u prodavnici bili, ja se smije. Smije sedim, kaže, gdje je došao da čuva u kolima. Viš, poslalo se. Ovako neki čokoladni jogurtići. Sve mi ode po trener. Pa će lizalo. Nije nešto na drugo gleda. Djeda. Ti će doma samo ovo naše vrbe za kuhanje. Kad ja nešto napravi... Pa ćemo opet samo. Ja. Kajmak. Bočni jogurtići ovi. Evo ja izađem tamo s njim. Bilo ovo nima? Jo, jo. Pizar, hajde kasnije će. I evo ovaj smo komadni. Tata, prvo će sjen. Koliko je mokro, baš je dosta istorija. Tu, imam tamo još toalet papir i sokove. Ja. Ne, pa tu, neće. Ja neću, nego je onaj. Cijelo bar tu. Ništa, hajde pijemo kafu. Hoćemo. Kafu sam. Jel'o, bat suho meso stavio, bravo, u kese. Moram ovo ubaciti pa ću donijeti neki cegli. Hvala, bat suho. Jašta, evo. Moram odmijeti. Strijeće nešto. Ja. Banana, s djedom, ja prije toga, nastavio bio iza. Iza? Kako je prezno nešto. A šeto, točno htio šeto. Vidjela macu. Macu, to ona ovako. Ko pjeva sam. Pjeva, ona je to put, znaš. Ja, evo, odvojila sam je dole. Muram u ovo sad. Kore, ovdje da ako mama sam u kuhinju. Ko ćeš ti? E, a kesa ova na kafu mirša, jer je kafa bila tu. Prosula se. Ima li mi nas kafe, jesi gledala? Nisam da tamo je nana. Ti si zaboravna žena, pa. Sada to bi bila zadužena za to, mi smo se podijelili, ajna. Šta ćemo Ja sam uzeo da ranije video odradim, pošto moramo. Čera su ciljuge kod mami. Moramo. Hoćemo. Ja bih radije kod kuće vas to spavu. E? Onaj... Ne znam koliko je sati, sad se nešto smrklo ko da je... 7 na veče. Pola tri te. Nismo danas ništa, eto. Mislim, onako... Smjestili podmjer, ona na jedno pravi pitu. Koju? Ja došla da uzmem ove lijekove što sam ponijela za mamu, još da sastavim. Pa sa onim gotovim jufkama što je napravila začesana je polagani burek. Da ostane njima. A, jufke nismo pokazale. To su domaće jufke. Kao zapečene malo, a? Suše. Pravljene jufke za polaganu pitu. Razvuče se jufka kova i suše se naplatana.
Ne znaš to šta je, zato što će biti puna kuća večeras. Imaju i gosti, mami. I mi smo trebali ići jutro, odmah posle kafe. Cilju ga. Govori Dijana, hajde kad je već će biti puna kuća, ajmo mi onda predveče. Dobra, Maksa uzrekla mi tetki, tetku i Dajđa. Nena, Dajđa, tetka, tetak. A baš puna, puna kuća, znači bukvalno puna. Pa eto sad sam ti nabrojala. Ala ne, nema, ona je otišla. Samo tetka, tetak, Dajđa i Nena. Ja mislim da je Alana otišla. Pa dobro, polovilo se od očekivanja. Ja. Trebam reći, imam i roca, onaj, dole. Mislim, tamo je ona. Oko Kalesije, ne znam kako to se zove to mjesto. Onaj... Pa što otićemo im na kafu? Gdje su oni? Oni su... Tetka je u Vukovijama, oni su, onaj, posle. Ne znam kad tačno. Pa oni, oni njima. Tu je to. Pa ja dvim, će živjeti, malo sam na kafu da popijemo kafu. Ja, pa trebam biti sa njom. A ujutro imam da se farbam, u 10 sati imam termin. I ne znam kad ćemo ja i ti preko sutra, onda za tu vozačku da idemo predat. Ja. Jer nemamo mi više ništa. Ma kakvi ništa? Imran je ošišan, ali opet njega povedi nek mu ovu dozgu onda skine ili fino taj momak što ti njemu ideš. Ko imene da? E i ti si ošišan. Ja sam skoro ošišan. Nama ništa ne treba, ali otićemo, hajde, nek nas ponovi. Nek nas ponovi. Moramo termin uzeti. Pa ja termin uzeti. Ja sam možda sofarbam. Ja mislim da sutra sve radi. Termin uzeti za četvrtak. Ja sam četvrtak ošišan, ponovno. Ja mogu sad zastaviti. Poče kiša padat, tako lijepo ono bilo. Ja mislim da otac ti pere dole opet na auto licka. Ne može on to gleda, da je prljavo. Ja. On je pokupio sve dok je sjedio u kolima sa Iman. Onaj, Iman zaspala u auto. Smeće, prašinu početi. Jedi, haj, ostaće on s njom u auto dok mi izađemo svi u prodavnice. To je sve blizu, nema koliko ima metara do jedinove prodavnice. Nema minuta. I on dok je bio unutra, vidim ja, idem ja prema kolima, on briše, onaj, rekao, isti si, jel? Uzovo briše, našu neku maranci, briše ti, ono, kako se zove, ono, to i smeće iskupio i, hajmo, hajde to da vidimo, je ostalo, ostalo je Nena da se peče, ja? Hajde da vidimo kako to izgleda. Da li će uspjeti ona to poklopiti lijepo tim kamore? Pa ona, ja mislim, možda samo ovaj da se peče. Pošto su to malo deblje jufke. I šta ti za razliku, to je kupovni, jel da? Ja, ja. Joj, naučila u stepence. Viš da mirše. Pa joj, drago, pa začas odi i pobjegne u stepence. Ne slušalica, šta? Ona, vidiš, nešto zapinje. Što? Uuu, ode par. Sad ćemo ona ponovo gdje. Što miriše. Gledaj, slijep taj cvijet, jedna. Jao. Ja, gledaj koliko je narastu. Može se rasadit. Pa kako ti peviš pitu bez nas, mama? Ti ćeš nekad izvadimo. Otvori, otvori. Pa zamagli me to put. Ne mogu. Oj, ufatila je. Ja sam išla nju da uspava. Stav nego si da uzim. Hoćeš ti taka ići? Trebaš se obući. Trebaš skin pidžam. Gdje ćemo? Kod mene, Belide. Dijena nju je oprala u pijam, nije od bolnice, ne nosali. Ima, ima onaj, korsine, ima špine, one podijeli smo široke gače. Široka je, neka joj, tako je u auto bilo u pijami i nastavila dalje. Trebam ti ja ove miriše skinu, da tako ćeš. Probaj se sine opustiti, da staniš lijepo na noć. Pa gdje ćeš ti, da koš, ste mi neće. Jer ne bi trebalo više ni da boli to. Ha?
Ne boli, jel da? Malo boli. Kad hoću da... nogu ču... kad hoću da čučnim. Pa da čučniš, a si ne hodaj normalno. Ne mogu. Slobodno. Morate vama večeras. Ja znam se da te boli, ali moraš normalno početi huda. Ali mislim, ja sve njoj ne vjerujem. Normalno se da te malo boli posle operacije. Okrići gor, ljubav, ne presvučeš se, znaš. Pobučeš majicu, jer treba nešto Pobuci preko toga. Pobuci majicu i gaće. Višla ona napolje, jel sad? Otićeš vrće u stepenice. Sekunda. Alo. Ja. Alo. Alo. Sad ćemo mi to izvaditi. Još malo, ja. Niko njoj ne treba. Još malo je hobija. Ja. Pa kako si ti mama pravila to domaće tako dobro, nisi me zvala da ja to vidim kako izgleda. Drugu. Pa je sve juke potrošila. Te izvad sam da vidimo. To je nešto baš posebno. To je meni Izeta pekla na šporetu za loženje. Zakova se juhka tu tamo. Tamo pravi u Bihaću. Ona je stazija. Ti mogu mi skapće to. Ja. Biti ukusno sad kad se bude jedno. Juče sam napravila sirnicu. Tad se sviđa. A već si pravila? Pravila juče. Mogu mi sad eto burek. Pa i mi bi da probamo i sirnicu. Ajmo. Sutra ćemo ostalo juhke. A sira? Da pokažem ti ovo. Sutra sve radi. Ja, hajde. Može. Sutra sve radi. Danas ništa, sve zatvoreno. Opet televizor. Babo rekao da se ostavi televizor. Kako Imrane, gdje god dođeš, Njemačku, u Bosnu, Hrvatsku, Sloveniju, samo gledaš daljinski televizor. Koji su programi, koja je televizija? Koja je kablovska? Ja sudje ti je sine odmor isti, samo na televizor, ne možeš. Pa ja, kaže, Nana, ne pravimo mi ovdje ja. U ovom kraju, mi to ne pravimo. Ja sam to prvi put od nje vidjela. Ovo bi mi pravilo da znamo. Ona suši, pa zakon se ljuka razvuče se, sjeće se. I na platama odazvu se kreće. Može se tam na šporetu ljeti. Ja. Samo što je velika oklavija. Može veliku oklaviju. Ima tamo leti kak joćiš ti. Ima ona, gdje ona veliko ovdje u kvalitu? Ima, ima. Ima u tebe KGB neke, što si prošli put, ili da li ne uviče? Ima, tamo više. Šta? Ne, put, pješi. Ili ja mogu, pa... Ja. Ona, iako ona me napravila i donijela mi. Reće ona nama, rec. Ja. Pa će... Ona je se tako držat. Ja. Da što je tu bošća, njina? Njina, poslala mi planet ovako. Mesto, dobro. Ima tamo uvijek u baš kad neko dođe nasickaš mesa, luka i samo puliš i u tepsi ugurniš. A to je obična jufka, samo brašno, ulje i so, ja mislim, ništa drugo. Pa da što znači za mene da ne moram ja, ono, oko tijesta da vera. Pa ja. Da to imam tako uvijek naslagano. Suhog mesa između samo bacaš, puno luka. Ma šta god staviš, sira, jaja, ubiješ i... Di. Nosla je da ju uspava, pa neće da... Kad ćete ne? Oj, uješte ne sam odla zuba. Ona će nam se spavat kad je... Neni, moja mami ili neni? Mami ti. Pa eto, kada jedin završi gor video, da će... Jedemo. A pa stavo ljudi, ova firma više ne postoji, jel da? Još ćemo idol, ja ne smijem više. Konju. Fahira poklonila. Poznata firma Žinčka Konju, velika firma, drvno prerađivačka. Da vidi da i sad imam ovu dasku odnje. Ajde da se ne puste više. Šta je ovo? Odakle je ova voda, jesu često? Alo, ko upravlja ovo? Dobro. A tu si! Mama, hoće ona sada spava. Ovo drugo, Dijana. Koju? Tu, kako? Svodu, da. Ok, ja sam tu sipala danas. Ima me. Prokos.
Imrane, ne vidiš kud voziš sine. Kupamo na auto. Sakrije se i upravda. A čudo ono sa rukom sine ne radiš. Viš što je dobro auto. Ovo je Nana kupila... Vidi, imam! Kod Dijana je dijela njen Facebook profil na svojoj... Na svom profilu. Viš kako se savio? Kako? Najemi. Ja, ona odjeću prodaje, ali ima svašta. Profil na Facebooku Najemi igračke. Ima i na Dijanu profil na odjeću. Ne kako se savio, ali... Evo sad će voda, evo, hajde, ideš spavat. Morala spavat. Hajde, vidimo se. Ja ćeš, čekaj, burek. Hajde, ruč se kasnije, evo sad će voda. Ma mi nastav, mi odjavimo se pa nastavimo. Ja, hajde. Nemojte za mnog. Gdje je Dijana? Jesi ti već sjekla nju? Jesam, ono, prekopala. Ajde, ajde, jedi. Hoći ti tata? Neću sad. Dajem šta tata radi. Evo čisti. Da, čisti. Nije zgao prvo, zima ti je. Zima! Tek će... Viš kako omekšao? Da sam prije da Dijanoj materi da li pošaljem. Da Mario i sirnicu napravim. Brzo ću ja. Da ponese dol njima. Ja probaj. Je, isto prije ono kupao. A, vidi. Vidiš? Ja, ako kupovni burek. A. Svaka čast. Ko voli više po ulici? Ja sam polila maslacom i ovaj vodom posolila i polila. Eto. Tu je to. Ja sad ću idijem. Kiseli kupus. Viš kako to mehko. Sad ću nju pitat možda će ona ovaj da naprijem začas sirnicu. Brzo je to, nek ponese dole. Jer to kod nas nema. Bravo! Sad se bliže i bliže dolazi. Opa! Aj, upala. Hajde. Bravo! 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 Drži odstojanje da je mama ne bi. Drži okolo po vas. Ja, ja. Drži, sine. Pazite, samo su okolo. Drži, babi. Oči okolo. Odi, mami. Iman, hajde. Bravo! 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 Da. Ode dole dira cegjeri, a gledao malo, zna da je njena. Šta tu diraš? Ne. Došli smo kod mami, čekamo, sad dajče će mi doći, tetka i tetak. Nena, čudo nije makar nema. Ne, pa čekaj njega. Čekaj. Trebaš šta pripremiti? Treba, gud možda krompir makar. Pa mogla bi. Bravo! Pa mogla bi. Bravo! Bravo! I glavno počela. Mafija, nenina, mafija. Ja! Što se govori, bravo. Ja! Hoće li djedu, ajde.
Neće još. Pa malo još nije još. A hoće na ide, jel? Ja, odmah ja ni tijel. Zato što mamu uvijek vidi na Viberu, na WhatsAppu stavno gledam. Aj, bila tamo, znaš, što počela je. Ja zadnji put je bila. Ali što se ne boji sad ko... Ne daj. Ja, bravo. Dobro ima. Ne govori više, sine. Hajde, sine, hodaj. Mora ona prvo puzna preko nog. Ajde, ti žena za posla. Ha? Ajde ti za posla. Hajde. Vidimo se. Hajde. Ćao. Ćao. Za posla? Pa sač. Ti foliraš za kamer. Da vidim se na volno. Dobro. To nije stvarno, ja ću onaj... A nije ti za šišanje baš? Neću šišat. Nego? Čudo si ti to rekla, daj pet. Uvijek mi govori, ošišaj se, ovako. Ja se ošišam skroz, ovako kratko, kažem, ono si još kraće. Ali što ćeš onda govoriti? Hoću da se ofarbam, mam i bijel odlak. Ti tvoje dlake. Nemoj mi ako to zoko pa nije, ne mogu, ono, znaš, bila, god kuće nisam ništa radila. Z glave. Pa, čao, sutra vidimo se.